Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Ovo je podcast Šesta lična, podcast o košarci koju možete pratiti na Mondo portalu, na YouTube i na SoundCloudu. A od ove nedelje konačno smo uspjeli da napravimo da podcast možete pratiti i preko Apple Podcasts platformi. Tako da ako imate Apple uređaj, like, share, subscribe i sve što ide uz to. Ubrzo radimo i na tome da se podcast pojavi i na Google Podcast servisu, ali za sada Apple Podcasts možete da slušate i ovde. A za još interesantnih sportskih sadržaja, prijavite se nedeljni Mondo Sport newsletter klikom na link koji sada vidite na ekranu. Ja sam Miloš Ivanović, a moji današnji gosti su momci iz Zemun 3x3 basket kluba, Bogdan Dragović i Nikola Vuković. Momci, dobrodošli, hvala vam što ste se odazvali. Hvala na pozivu. Bilo je nekih komentara prethodnih nedelja, ljudi su hteli da čuju nešto više o 3x3 basketu, nešto čime se nismo bavili u ovoj emisiji. Pre otprilike godinu dana mi smo snimili film o vašem klubu i taj film možete pogledati na YouTube-u i dalje, tako da za one koji nisu upućeni mogu recimo da krenu i odatle, ali ajde, mi ćemo se nekako i nadovezati na svoju priču, jer ja stičem utisak da uprkos velikim uspesima koji se dešavaju, uprkos sve većem broju TV prenosa, koliko znam, sport klub prenosi 3x3 svetsku turneju. I uprkos činjenici da na YouTube-u možete gledati besplatno svaki turnir u živom streamu, a kasnije i u snimku, zahvaljujući ove Fibinim servisima, mi i dalje nemamo neki uviđaj da se derivat košarke i dalje dešava na našim prostorima i da je generalno još uvijek malo neprepoznat, osim ako se ne dešava neko svetsko prvenstvo i tome slično, tako da hajde počnemo da pričamo ovo prvo, ono što bih rekao, najbanalnije o vama, kako u kom momentu, vi svi imate neku košarkašku pozadinu, pretpostavljam, u kom momentu kažete sebi, ok, možda je ovo 3x3 zaista nešto čime bi hteli ozbiljnije da se bavimo i možda ima neka karijera u ovome. Da, nadovezao bi se na tvoju priču da uvek zbog toga što i dalje nije podržano od strane javnosti kako zaslužuje ovaj sport, uvek kada krenemo neka gostovanja moramo da krenemo priču od samog početka. Da. Pa se tako često i ponavljamo, ali bože moj, šta nam je teško. Pa znaš kako, ja sam se od ove godine definitivno prvi put rekao sebi neću da igram košarku preko zime, odmorit ću i telo i glavu i da se pripremim što bolje mogu za predstojeću sezonu. Tako da šta znam, ljubav prema ovom sportu koja je izrasla u međuvremenu me je naterala na taj potez i možda neke stvari koje se dešavaju naše košarci ovde su me naterale da eto malo odmorim, s obzirom da nisam video neki napredak kod sebe u svojoj igri i u svom pristupu u prethodnih par godina, tako da sam se odlučio da od ove godine igram samo basket. Tibuf? Pa baš, kao što kaže Bogdan, zbog tih nekih stvari koji se dešavaju u našoj košarci, ja sam ove godine isto odlučio da prestanem se bavim košarkom, a unazad 4-5 godina sam igrao košarku u košarkaškom klubu Dunav iz Stari Banovaca, inače ja sam iz Banovaca, pa sam zbog toga tamo uglavnom i nastupao. Tako da od ove godine sam ja rešio malo da odmorim svoje telo i da se generalno posvetim basketu 3x3. Igrali ste organizovanu košarku na nekom nivou, ali svejedno, naravno, igrali ste sigurno basket i tako je sve ovo počelo. Kada bi vas neko pitao koje su najosnovnije razlike između organizovane košarke 5x5 i između basketa 3x3, šta je neka prva stvar koju kažete ljudima? Nema prve stvari, to je cela priča koju uvijek moram da ispričam. Ovde se organizujemo sami. Ajde kažem da je to prva stvar, prva razlika, znači nema trenera, nema menadžera, direktora, nema uprave, sami smo na terenu, sami smo van terena i to je nešto što je na prvi pogled minus, a u stvari je veliki plus za nas jer zavisimo sami od sebe. To je prva razlika. Što se tiče same organizacije na terenu, sport je mlad i dalje ga istražujemo, svi mi i učimo jedni od drugih. Gledamo međusobno protivničke ekipe i tako dalje, kupimo fore, fazone, tako da što se tiče taktike, sami smo sebi prepušteni, ali smo sreće što možemo
da razvijamo ovaj sport na način na koji to radimo. Samo da se nadovežem, ovo što si rekao sada što se tiče taktike i svih tih fora i fazona, često ovaj postoji kada kažeš basketaš u 5 na 5 košarci, je često negativna konotacija. Jeste, da. Da li je 3 na 3 basket odmakao od te etikete ili je i dalje igra u suštini još u evoluciji da je trenutno samo neki skup malih poteza, vinjeta, fora i fazona ili se naziru neki taktički obrisi? Kako odmiče? Kako odmiče se naziru taktički obrisi? Znači, na početku je bilo upravo to što kažeš, ajde da kažem, ulično uradim ga na foru, odredimo neki kat koji se do tad nije radio ili krenemo, ne znam, oni misle ćemo odigrati jedan na jedan, odredimo neku, na brzinu neku foru, što kažeš, ali kako vreme prolazi, sve to već viđeno, sve se to već čita iz ugla odbrane, tako da uvek moraš da budeš korak ispred, da razmišljaš malo organizovanije, pa tako bude izbiljnije igra. Pitanje za tebe, ja koliko primećujem, visinski hendikep nešto i ne postoji u basketu 3 na 3, uglavnom su ljudi manje više sličnih visina kad se igra. Ti si ipak igraš ispod koša više, realno, i odmah da kažem ljudima, on sad sedi trenutno, ali kao neko ko je imao priliku da stoji i pored Bobana Marjanovića i pored Michaela Odža i pored ne znam kojih ljudi, ovako, nije za poceniti koliki je čovjek, odmah da kažem. I kao takav izgledaš ovako, mislim, ko da imaš 2-20 na košarkaškom terenu. Kako izgleda iz tog ugla, pošto svi mi vezujemo basket nekako, znaš, ono kao brze kretnje, prodori, ulazi i sve to, znači kao što je Bogdan rekao, sve te stvari. Kako izgleda igra iz tvog ugla? Pa, iz mog ugla, malo pre kad sam ti pričao, da sam pre 4 godine kad sam krenuo da igram basket, imao sam 140 kg i kad sam krenuo da igram basket, kad dođem na teren, ljudi su me obilazi bukvalno kao stolicu. Evo, majke mi ti kažem. I meni je bilo bukvalno malo neprijatno na terenu, kad se pojavim tako debeo, mastan i kad me ljudi gledaju. I onda sam rešio da smršam, da skinem svoju kilažu, da bih mogao da, kažem ti, čuvam te neke niske igrače i da bih mogao da bude dominantan u igri. I kao, kad si me malo prepitao, rekao si mi da sad izgledam kao Odžo ili kao Bobi Marjanović. Nije to baš tako. Ja se sad osjećam sjajno, skinuo sam 36 kg, sad imam 100. Svaka čast. Imam 107, 108, zavisno kad variram, ali na terenu se osjeća sjajno iz mog ugla, ne znam šta bi ti rekao sad, Koliko je različito igrati pod košem u 3 na 3 basketu i u 5 na 5 košarci? Znači, pa, velika je razlika, zato što je basket tuča, mnogo je teže da, kad ja primim loptu dole ispod koša, da ja nekog uguram, zato što se bukvalno niskom igraču koji čuva mene ne svira ništa. I da, mnogo je lakše da me... Po pravilu ima pravo da oba lakta drži na tvojom delu. Na mojim leđima, meni je mnogo teže da ga jedno uguram. Koleno, tako da ima oba lakta i jedno koleno. Da, tako je. Ali tako je isto meni lakše da ja čuvam niskog igrača, koji probija mene sa trojke, jer ja imam pravo da mu držim lakat, da ga gurnem, tako da je meni Tako da nam u suštini isto. Slično. Da. Teže je obojici podjedno. Pa u suštini nivelisali su tvoju visinu i sve to. Znači, pretvorili su taj hendikep u neku prednost. Spominjali ste tuču. Kada smo snimali film o vama, imali smo priliku da prisustvujemo jednom vašem treningu. Ja sam pogledao pola sata tog treninga i stekao sam utisak da ćete u nekom momentu otići u slučionicu po pištolje i poubijati se. Taj trening je izgledao onako jedan, čini mi se, dva stepena iznad nekog MMA turnira. Tako je meni delovalo. I mogu vam reći da kad gledate turnirsku igru na televizoru, da to ne izgleda baš tako. Kad ste pored njih, na 5 metara, to čuje se, čuje se kako puca. Pa znaš kao i košarka, mnogo je drugačije kad gledaš uživo. Mi smo, naprimjer, sad imali priliku da treniramo sa reprezentacijom Mongolije, koji su momci onako fizički dosta, dosta dobro stoje. I onda je isto tako pucalo i svi u sali koji su
I ovaj, i domari, i tetkice, i svi koji su tu stalno, kada su stali, kada su pogledali, imali su istu reakciju kao ljudi, odmorite malo, nemojte se to, toliko tući. Ali jednostavno takav je sport, mi smo na to navikli i ne shvatamo tu tuču lično, tako da kad odemo u slačionicu, ne poubijamo se, možda se ponekad malo posvađamo, ali to je maksimum. Ali ovaj, da li vam prije više tako nešto ili nešto što je u organizovani 5 na 5 košarci? Meni sad prijava tuče više nego 5 na 5. Naprimjer, ja sam prošle godine ovaj, iz basket sezone otišao ovaj, da igram košarku u svoj klub Dunav i prva utakmica, čini mi se, protiv OKK Beograda je bila, ja sam za 5 minuta imao 5 faulova. Od toga je četiri u napadu. Četiri u napadu, vjerovatno. Ljudi su padali. A skroz opravdano. Ljudi su padali oko mene. Uroš ti Uroš Nikolić mi se vidio da kaže, što radiš mi čuje. Majke mi moje. Na, ovaj, na prvom 3x3 turniru kojem sam prisustuo, to je bio turnir ispred Delta City-a pre par godina sam... Mislim da smo igrali. To je igrali ste i pričao sam sa vama također. Da, ja sam tad bio povređen. Da. Ovaj, pa mi mislim da igrate to svake godine otprilike. Ono. Da, prošle nismo jer nam nismo se poklopilo s nekim. Da, ali inače bude interesantan ovaj turnir, znam da dođu neki bivši košarkaši i sve to bude baš ovako zanimljivo, ali tu sam pričao sa sudijom, pravio sam neki tekst i pričao sam sa sudijom, ja sad prilazim sudiji i sad naravno, čovjek koji sudi valjda prvu ligu već ono 15 godina i kaže mu dobro, šta ti je lakše da sudiš ovo ili on, i on kaže, ma lakše je košarka 100 put. I ja sad gledam, znači ono kao iz ugla tipa veliki teren, 10 ljudi, ovo ti je pola terena, 6 ljudi, sigurno ti je ovo lakše. On kaže, si ludi. Znači, ovaj, bukvalno i suđenje 3x3 basketa je dosta interesantno. Suđenje u košarci je ono otprilike tema svakoga dana. Koliko ste vi zadovoljni? Neću kažem individualno, bilo šta, ne smete ni da komentarišete puno, ali kako vam se čini standard suđenja od 3x3 basketu? Da li su sudije ono evoluirale do te tačke da puste svu tu tuču ili... Pa znaš kako, malo je nezahvalno pričati o tome, ovaj, ne zato što ja mislim da će neko da mi uzme za zlo, ali mislim da je jednostavno stvar navike. Kada bi sad pitao nekog 3x3 sudiju ko se samo za to opredelio, ko samo to radi, šta mu je lakše, da li to ili 5x5, mislim da bi ti rekao lakše mi je basket. Tako da mislim da je to stvar navike, ali sudije, rekao bih da kvalitet suđenja ne prati kvalitet ovaj, igre na terenu i kako odmiče kako se sport razvija, mislim da sudije malo kaskaju u 3x3, što nije ovaj slučaj u Euroligi ili Eurokupu, ono koliko sam ja gledao. Uvek su sudije te koje su dominantne u tim evropskim takmičenjima. Pa i NBA-u se malo popravilo, pa jeste, rekao bih. Malo, da. Ok, ali generalno je to problem. Neki. Da, ali što se tiče samog basketa, mislim da malo kaskaju. Da li je to razlog zato što sve vrhunske sudije odlaze od FIBA iz sad drugih razloga da ne pričamo jasno, o tome jasno. I što moraju da povlače malo jače FIBA-ine sudije za neke međunarodna takmičenja pa nema dovoljno prostora da se bave i basketom ili nešto drugo, ne znam, ali često se dešava da, na primjer, bude, pogotovo na challengerima, da bude jedan od sudija, pošto su dvojica na terenu, jedan sudija uvijek malo slabiji i onda ti je problem jer jednostavno ne ustanovi kriterijum svoj i onda na jednoj strani terena može da se igra kako treba, a na drugoj već moraš da razmišljaš da će sudija ti svira, neće, kako i tako dalje. Da, što bih rekao, standardni problemi. Pominja si challenger, lepo onda se nadovežemo pa ćemo se vratiti na neke druge basket problematike kasnije. Ali kad spominješ Challenger, ajde da kažemo nešto i organizacije samog World Toura. Ako FIBA sa košarkom, barem ne zna šta da radi u muškoj konkurenciji, ono koliko ja vidim, 3x3 basket je mnogo bolje organizovan. Da, i tu bih imao neke zamjerke, ali sad da ne pričamo sve negativno. Da, da, dobro je organizovan. Jedin problem je taj što mi u suštini još uvijek nemamo tačan kalendar par meseci pred sezonu, nego se on... Kako sezona ide, on se stalno obnavlja i obnavlja. Tako da moraš da si uvek upućen, da pratiš sve vreme, da bi znao gde, kako, kad možeš da apliciraš za neki turnir ili da ostvariš ovaj preko satelita neku... Koliko sam ja video, struktura je slična strukturi u odbojci na plaži, manje više. E, vidiš, svi porede s odbojkom na plaži i to im je neki cilj. I oni kada pričate sastancima kažu, vidite kako je odbojka na plaži dostigla te i te neke norne cifre koliko se plaća, ali ja nisam ovaj,
pratio, meni je malo, ajde da ne budem grub, ali malo mi je dosadno. Ne. Mislim, poređenje je pre svega zato što kao postoji nešto što je... Da, struktura, jeste. Postoji veliki sport, pa postoji manji sport kod bika na plaži. Da, oni su isto promenili su loptu, na primjer, kao... Jest, da. Da se ne bi identifikovala sa promenili tim sportom. Promenili su loptu i napravili su sličan sistem kod 3 na 3, znači postoje... Sad su ga promenili da imaju sisteme sa zvezdicama. Postoji turniri 1, 2, 3, 4, 5. Da. 5 je Masters, na primjer, i tako dalje. Tako je, da. Znači, ovde su boje u pitanju i nazivi sami, da. Znači, point je o tome što svako može se baviti ovim sportom. Mm. Pokupi ekipu na ulici, drugare, saigrači iz tima i može da krene bez ikakvih problema. Mora da krene od najnižih turnira, ako bude stvarivo uspeha, on može u toku jedne sezone da postane svetski šampion bez ikakvih problema. Tako da to je nešto što je zanimljivo, da svako koliko me to pane na pamet može tim da se boji. Sad da će imati rezultata, to je druga stvar. Da. To je drugo. Koliko je zapravo teško okupiti jednu ekipu? Koliko je teško organizovati se sa nekog logističko-finansijskog aspekta, jer vama, koliko ja shvatam, niko ne plaća putovanje. Da. Pa evo, ja ću par rečenica, pa ne opustim Nikolu. Ajde. Na početku je bilo lako, zato što nije bilo toliko ozbiljno i nije nam to bio prioritet. Znači, bilo ono, 1, 2, 3 puta odigramo basket, kad bude neki turnir, mi se prijavimo. Međutim, sada kada malte ne živimo od toga i kada se samo time bavimo, je vrlo teško, jer znam da moramo uvek 100%, da moramo sva petorica, koliko nas sad u ekipi, da damo sve od sebe. I u tom organizacijalnom smislu je vrlo teško, zato što, ajde da ne kukam, novca nema. Znači, novac izmišljamo, molimo, pitamo, šaljemo mailove, ne znam da smo poslali sigurno preko 100 mailova svim firmama do čijeg maila dođemo. Tako da, vrlo je teško. Što se tiče, imamo pomoć i savjet, ajde da ne grešim dušu, oni nam pomognu oko jednog evropskog turnira u toku godine za putovanje. I to bi bilo to što je nešto, da kažem, sigurno. Ovo ostalo, ali to je jedan turnir, mi ih odigramo 30. I ne odigrate ih u Rovinju i Budimpešti. Da. Dobra je stvar što je FIBA uvela da kada preko... FIBA deli 5 alokacije za svaki challenger. I kada upadneš tih 5 ekipa, to sad je nekim ustaljenim redosledom, sada da ne dosađujem, FIBA plati put do tog challengera. Znači, desi se neki 5-6 puta toku godine i to. I ako preko challengera ostvariš put na Masters, i to je plaćeno. Tako da, kada dođeš na taj viši nivo, tu je okej, ali treba doći do challengera. Ali za to mora da se izboriš. To je otprilike koliko sam ja shvatio, sad postoje neki kriterij, jer tako prvih 8 ili 10 ekipa, kako 8. Već, prvih 8 ekipa, ima neke garantovane Masters učešće, jer tako. Znači, tu u suštini je, razdvaja se sličnost od odbojke na plaži, više ulazimo u sličnost sa tenisom, gde tako. Prvih 10 igrača na listi živi dobro, a ostali se snalazi. Da, ovde je malo drugačije, ali možda prvih 2-3 tima. Pre godinu dana pitao sam vas za film. Pitanje, ja mislim da je pitanje još uvek aktualno, kako reaguje domaći preduzetnik kada mu kažete igramo 3 na 3 i treba da idemo u Japan? Pa sve zavisi od... Sve zavisi od čoveka do čoveka. Naprimjer, ja imam jednog kako kažem, čoveka koji drži firmu u Banovcima i koji nam je pre bukvalno 4 godine kad smo krenuli na prvi turnir u Kinu, izašao nam u susret i platio nam karte da odemo do Kine. Tako da... To je kada je to maltene prijatelj. Kad je prijatelj. A kad odem tako kod nekog, kad pitam nekog, neko okrene glavu, pa neko kaže, pa javit ću ti, znaš, pa čujemo se, uglavnom, pa... Što se mailova tiče, ja sam počeo da budem srećan kad dobijem odgovor bilo kakav. Teško je. Tako da, snalaži. A da, sad je to, znači, mi pričamo o tome, kad se desi svetsko prvenstvo, svi ćemo da skočimo, da pišemo da smo osvojili. Jeste, tako je. Da, onda pozivi, onda... Ali to kratko traje, mislim, to nije održivo. To traje nedelju, dve dana dok je ta vest aktualna. I onda postoji sve to zaboravi. Ako ne ugrabiš, onda... Onda se vraćaš na početak. Ruku na srce, ja sam stekao neki utisak da ste vi možda malo i zadovoljni modelom funkcionisanja ovoga, realno kako igraš, toliko i dobijaš. Znači, ne postoji neprirodna hijerarhija na vrhu koja će samo da se održava, jer ako sutra kreneš da gubiš turnire i ti padaš i... Ali pa sad ću ti reći jednu stvar.
FIBA je uvela, na primjer, pravilo, to jest, to nije pravilo, to je ponuda, da ekipe mogu da kupe određene turnire. Mm. Tako da, na primjer, Mongoli pljusnu 20.000 evra i odu na Masters bez da su na terenu to obezbedili. Ne kažem, ovi momci super igri pobeđivali su nas i obezbeđivali su, ali konkretno za neke Masters je takva situacija bila. Momci iz Evrope, sad ajde da ih nabrajam, ima ih nekoliko, kupe Masters u Meksiku i tako dalje. I na konto tih bodova nas prestignu na toj rang listi, koja na kraju odlučuje o tome da prvih 8 ekipa za sledeću sezonu ima obezbeđen određen broj Mastersa. Tako da, i jesi u pravu donekle, a donekle postoje te neke, da kažem, nefer situacije, kao i svuda, kao i u svakom sportu, samo da. Ovde malo očiglednije, da. Tako da ipak parama može se da se kupi. Skoro se. Pa može, ali ja kontam da FIBA od toga računa da iskamči neki dinar da bi dalje brendirali. I kad smo kod toga, kako ste zadovoljni reputacijom ovog sporta van granica Srbije? Da li je nešto različito? Pa jest. Jest tičem utisak, izvini, da je u Aziji dosta. Pogotovo Kina, Japan i te tako tamo zemlje istočne, tamo je to baš zastupljeno i oni organizuju baš dosta turnira i po Kini bude po 6-7 challengera u toku godine i da, po 2-3 ja mastersa, tako da je to tamo baš zastupljeno. A opet kako se zove, to se ne uvijek samo na loša strana. Mislim da je stvar u tome što oni svakom sportu olimpijskom pristupaju ozbiljno. Uh-huh. Mislim da se bavimo i ne znam, gađanje glinjenih golubova, kad bi otišli u Kinu, verujem da bi se iznenadili njihovom pristupu tom sportu. Tako da nisam siguran da je to izolovan slučaj, već da je jednostavno da su ozbiljni u nameri da uzmu što više olimpijskih zlata, medalja generalno i rade na tome. Dobro, ruku na srce. I pre nego što je basket postao olimpijski sport, mislim da je Kina imala... Jeste, vade su nanjušili, otkud znaš. Pa da, pa dobro, znaš da je njihov ono vekovni cilj da naprave neke rezultate u košarci i onda ajde kao barem odavde da krenu. Još jedna zanimljivost FIBA-ine turneje je da vi nemate domaći teren. Mislim, niko nema domaći teren. U smislu za treniranje? Ne, u smislu za turnir, jeli? Ko, šta bio je ove godine, to je prošle godine bio u Beogradu challenge. Jeste, ali nije to... vaš teren, to ne, je samo ne, u Beogradu, ne, se razumemo, tako da ne postoji ne postoji prednost domaćeg terena kao pioniru. A ne, misliš generalno, da, generalno to ne postoji u našoj sportu. I dobro, to je isto dosta interesantno ovako za neutralnog posmatrača, da se tako izrazimo, siguran sam. Pa jednostavno, izvim zašto ste prekinuo na kontu toga, jednostavno u toku turnira ti gradiš neku svoju reputaciju kod te publike, i kako stvaraš dobre rezultate, dobru igru ili šta već, prikupljaš ih na svoju stranu, pa je tako bila situacija. Ne znam, u Meksiku su svi, na primjer, protiv Slovenaca navili za nas iz nekog razloga, tako da smo se osjećali kao da igramo kod kuće. Znam da na turnirima može da bude mogu bude dosta egzotično locirane turniri. Ja sam gledao snimak nešto, Bukurešt je bio u nekom tržnom centru, pa ti si mi pričao o nekim hramovima u Japanu. Kako izgledaju ti mislim, jer znam da je FIBA vrlo kreativno tu baci neki teren. Tako je. Ono. Pa to je poenta, to je prednost u stvari ovog sporta, što može da se igra bilo gde. Oni imaju taj rasklopivi teren i te konstrukcije koje mogu da se postave bilo gde, pa je tako u Saskatonu ste igrali na raskrsnici. Da, na raskrsnici. Gde je duo vetar 300 na sat. Saskatun je dosta severno, mislim, da sad kontam nije najbolje. Igrali smo, da, po tržnim centrima u Meksiku i u Bukureštu, da, u Unsunomi smo u podnožju tog hrama njihovog, to je njima kao centralno mesto u gradu, tako da obično budu te neke zanimljive lokacije, u Beogradu je bilo ispred arene. Meni tako se sviđa turnir u Pragu, baš u centru Praga, gde bude milion ljudi. Da, tu hteo, bude puno. Puno svako ko prođe, ostane minut da pogleda. I baš je dobro da zaigruje. Biće sve vreme puno, da. Kako su turniri organizovane? Beš, imate grupe, pa play-off, pa... Da, od prošle godine i na Challengerima i na Mastersima učestvuje 12 ekipa. Da. 4 grupe po 3, 2 idu dalje. Ukrštaju A, C, B, D i da bi se u polufinalima našle I generalno, mislim, vi pozirate kad osvojite nešto sa onim čekovima i sve to, ali nagradni fondovi,
Ukoliko ste zaista dobra ekipa, ajde kažemo ako ste u prvih pet, da li su nagradni fondovi dovoljni da vi nastavljate da egzistirate sa životom kao profesionalni 3 na 3 košarkaš, basketaš, šta već? Pa da, ako prvi 4 i 5 ekipa, 6, da, mislim da dovoljni su, ali mi smo sad ove godine usred opet nesrećnih nekih okolnosti, malo nesreći na samom terenu, ispali iz tih prvih 10. Tako da sad moramo da se snalazimo dok se, da daj Bože, jednog dana ne vratimo. Da, igra se širom sveta, kao što se sve to lepo rekli, sve to nosi neke svoje interesantne probleme i zgode, da se tako izrazim. Prva stvar, kako vas porodice tolerišu, mislim, zavisno od toga da li ste oženjeni, tolerišu ili ako niste, podržavaju, što se tiče roditelja i u oba slučaja sve to. Ali kako usklađujete taj život, ono kada ste, što ti kažeš, imate ono 7-8 turnira u Kini, pa ovamo, pa onamo, pa verovatno on se desi da idete iz Kine u Meksiko i tome slično. To je sve, naravno, hvala Bogu, izuzetno naporno, napornije od NBA putovanja kada se tako prespoji. I kako to utiče na vaš život generalno? Koliko je teško navići se na taj život iz aviona? Pa teško je dosta, ali mi... Pusti njega da priča, on je ogroman. Ne, mene si pogledao. Ne, sam pogledao, ali on teže stane u avion, tako da... Ja oprinem, ali nema problem nikakav. On ima 6 mesta i on sedi ovako na jednom i zaspi, to je to. A stvarno tako? A najveći. E, pa onda mi ostali se krivimo. E, pa onda u redu. Šalim se slobodno, obojice se iskombinujte nego... Ajde, krenut ću ja pa stavljam. Ajde, zadoveš. Aj po noj pitanje. Ima to svojih lepota, znaš, sad, sad dešale. Dešavalo se prošle godine da smo, znači, bili u Los Angelesu, sledeći vikend smo bili u Seulu. Mm. Sledeći vikend smo bili u Jeju, to je jedan ostrvo na jugu Koreje. Tako da smo se, ajde sad malo pričamo stvarima van terena, kupali na istočnoj i na zapadnoj strani Pacifika u roku od 10 dana. Tako da je bilo zanimljivo, ali prenaporno. Mislim, to ni ne znaš dok sve ne završiš i onda dođeš kući i onda shvatiš da si totalno šlogiran, da te sve boli, da generalno, ne možeš da stojiš na nogama. Generalno ti nemaš mnogo vremena tamo da ni da lutaš, ni da obilaziš. Ti dođeš tamo dan pred turnir, eventualno dva, odigraš turnir i već u ponedeljak ideš kući. Tako da ti nemaš mnogo vremena da lutaš, da obilaziš, već moraš da se oporavljaš, da gledaš na sledeći turnir i tako iz vikenda u vikend bukvalno. Ali... Ja, pitao si kako porodici to doživljavaju, tako što se moje porodice tiče, oni su skroz okej. Okay. Devojka malo šalim se, devojka je puna podrška, ali kad se završi turnir, onda moram da se jednom doknadim, tako da mi nije... tako da mi u stvari nije ništa pomoglo. Moraš da vadiš flake posle, da, u redu. Ali to što ti kažeš, potpuno si u pravu, jer kad generalno, ajde, vi još i igrate, ali generalno kad ideš službeno po tim nekim putovanjima, kad ideš da radiš, vrlo malo imaš vremena za znamenitosti. Ja sam išao pre 13 godina sa fudbalskim klubom Crvena zvezda na pripreme u Severnu Italiju, išli smo u okolinu Pize, ja sam toranj video za autobus, znači nije bilo šanse da mu priđem. Pre dve godine sam snimao film u Los Angelesu i Sacramentu, sada me pitate šta sam vidio u Los Angelesu i Sacramentu, pa ništa. Znači, trčao sam po gradu otprilike, s kamerom na ramenu, nosio opremu i sve to. Mi smo stigli da odemo do one ulice slavnih. E, bravo, ja sam prošao kolima. I to sam se pokajao što sam otišao, tako da. Znaš, krpiš se kao snimaš pokrivalice, pa si nešto po gradu, ali generalno nemaš vremena ni za šta. Pa da, to je tako što se tiče svih tih putovanja. Gde vam je bilo najbolje što ste išli ovako? Ja čisto iz nekog turističkog aspekta. On će ti ispričati zašto sam ja tad bio povređen, tačno znam šta ću da kažem. Tako da eto, lupi imaš što reći. Pa meni je najbolje bilo u Porto Riku. Porto Riku? Da. Porto Riku. Zato što je, nemo ti kreći, prelepo. Raj. Raj na zemlji. Još smo mi otišli par dana, kad smo saznali da idemo na turnir u Porto Riku, otišli smo par dana ranije, da se malo iskupamo i da se... Pitaj samo šta su radili na tom turniru. Ispolju četvrtfinala. Da, za... Ali ne zbog kupanja, nego. Zato što zbog da ne išu. Da. O, dobro. Jer ja im ne bi dao da se kupaju. A ti si ti si nadzorni organ. Samo kad se završi. Ti si nadzorni organ. Pa dugi, a ja ga menjam kad nije Jasno. A tebi, Bogdane? Uff,
Meni, pa dobro, Los Angeles je bilo dobro kupanje. Da, kupali smo se svega 2 sata. Da. Sad svi gledaju s aspekta ono, kupanja, ali dobro, ajde. Ne, ali ja volim Evropu, meni se Evropa sviđa, Prag mi je super, Kopenhagen mi je lep, šta znam, generalno Danska, gdje smo bili od Denze, malo me dobro to Evropa. Švedska. Ja sam pre... Evo, preko mosta sam. Ja sam pre volio gledati kino. Pa most i... Da, i tunel. I tunel, da. Ja sam pre volio da idem u kino, ali prošle godine nešto baš ne volim. Zato što ima dugo se putuje, zato što, ne znam, dobro, ne odgovaram. Dobro, Kina je fascinantna za vidjeti, stvarno svaki grad, da. Znači to je nevjerovatno. Ja ne mogu ni da objasnim. Ono, ja možda tek... zato što smo više puta već bili tamo, pa mi ono... Pa možda, da. Ali ja sam tek 7. i 8. put kad sam otišao shvatio stvari kolika je to zemlja, koliko je to ljudi, što, koliko su to prostranstva. Su gradovi od po 10-15 miliona za koje mi nikad nećemo čuti. Pa evo ovaj Fošan u kojem smo igrali, svetsko prvenstvo, šta, koliko to ima, 8 miliona. Da, pa kažu mali grad, pa idemo neki mali grad, kao 8 miliona. Prije, šta je. Ja tačno zamišljam, pošto ovi naši što su bili po kolege iz medije, što su bili po Kini za vreme svetskog prvenstva, to su bili onako... dosta horror putopisi, što bi se rekli s njihove strane, ali to su ljudi koji su prvi put tamo, ja sad zamišljam, vas dvojci koliko sedite i smeškate se. čekaj. Jeste, malo i nezgodno, znači se slabo ko govori engleski, a svi su onako, na prvi pogled druželjubivi, a stvari su vrlo plašljivi, onda teško je stvariti komunikaciju, tako da. Mene kad vide to... Da, to možeš misliti, da, generalno, nisi čest primjer, što se može vidjeti na ulici. Pa, pogotovo u Kini ili u Japanu, ili, eto, u Koreji, Što bih rekao, pominjamo sve vreme svetska, evropska i ostalo prvenstva, kao što svi znate od ove godine, bože zdravlje, ne neko drvo da nađem ovde, a ne vez. Bože zdravlje, bit će olimpijskih igara ove godine, kao što znate ova kriza sa koronavirusom koja traje, odložila je do daljnjega neka sportska takmičenja, moguće da će vaš kalendar biti u opasnosti samim time, zato što to se sigurno, puno... To sigurno, da. Da u kojoj meri, to ćemo vidjeti. Pa da, vidjet ćemo u kojoj meri. U Kini konkretno se situacija stabilizuje. Oni već, evo, čini mi se, 3. ili 4. dan prijavljaju manje slučajeve nego ostatak sveta u ovom momentu, tako da ajde, možda tamo barem naprave nešto. Ali ako sve prođe kako treba, ja verujem da hoće, koliko ja znam, deadline, neki kraj maja, da kažu, ovo je sad stabilisano. Trenatri basket će biti olimpijski sport. A reprezentativna takmičenja u 3x3 basketu nisu novost, imaju svetska, evropska prvenstva, imaju i juniorska prvenstva. Rade Zagorac, koji ovdje je bio u studiju, je bio juniorski šampion, da li Evropi ili sveta, sad se već ne sjećam. Jeste, da. Mislim da je Mihajlo Andrić. Jeste, Mihajlo Andrić, Rade Zagorac i Andrišić još... tako, neka mlađi, ekipa da. Je bila. Koje, mislim da su bili evropski prvenstva. Evropski, da. Reprezentacija Srbije u svetskom turnirima je osvojila šta, ono, ne znam, na red veličine 4 od 6 ili tako nešto svetskih prvenstava. Da, jedno drugo i jedno, da, i jedno četvrto, da. Da, generalno, ono, tu smo negde u vrhu, tako da ta reprezentativna akcija i dalje traje. I ono što... Nismo tu negde, baš smo na vrhu. Tu smo, na vrhu pa smo, da. Prvi smo, ali ajde, kažeš, ono, nismo bili poslednje put, čini mi se, svetske prvenci. Pa nisi. Da, tako da, ajde, da damo ostatku sveta. Yes. I čisto još da se osvrnemo na FIBA ranking listu koja u prvih 30 klubova imamo 6 klubova iz Srbije, to su Liman, Novi Sad, Al Vagda, Vi, UB, to je UB od ove sezone, jer tako kako sam rekao, bivši Vrbas, koji ste isto imali priliku gledati kako osvaja neke turnire prošle ove godine, sport klubu Ralja i Beograd, sad ne znam koji... Olimp. Da, to je Olimp, da. Da. Znači, 6 klubova je tu u prvih 30, tu koliko vidim konkurišu nam Slovenci. Jeste, oni imaju... Piran. Da, Piran, Kranj i Ljubljana. Neka Riga se tu spominje, ali... Pa, Riga u samom vrhu. I u posljednje vreme vidim Amerikance kako se... Jeste, imaju dve ekipe. Harlem i Princeton, da. Znači sve to. I obe su prvih 8, tako da odlično igramo, super. Obe su iz kraja. New Harlem iz kraja, ovi su malo onako. Pa ne, mislim, Harlem i Princeton su blizu. A da, oni su, da. Pre nego što se i definitivno zabavimo, pričamo o reprezentaciji. Aj samo, kad smo već prošli kroz ovu rang listu, imali nekih rivalstava i na turu?
Pa znaš kako sad, kako odmiče sezona, manje više od tih prvih, aj kažem, 20 ekipa, sve češće igraju međusobno, kako turnir odmakne, četvrtfinale, polufinale, finale, i sad kako je krenula jača konkurencija, dešava se i u grupi da se sastoji dve onako poprilično jake ekipe, zavisi od žreba i tako dalje. Tako da mislim da u prvih 12-13 ekipa je svaka utakmica koja bi se međusobno odigrala rivalstvo neko na svoj način i ima neku svoju priču. Tako da mi konkretno imamo rivalstvo sa svima. Pa vi ste i Zemu na mislice. Čuli, ja. Mislim. Gle čuda kao je. To najbolje odigramo protiv onih kogo najmanje volimo. Tako da, odlučili da, sad u nove sezone da ne volimo nikog. Da, odlučili ste da ne volimo. Ne volimo nikog. A ovako, jer ima nekih jel FIBA, mislim, Euroliga voli i NBA voli kao da prave ta rivalstva. Pravi Euroliga. FIBA konstantno da prave klipove od po minut za Instagram, istoriju rivalstva. Zavisi se na kom turniru i kako kako im, da kažem, dođe, ali da, vole. Ko su vama dvojici u sećanju, kao ovako nezgodne ekipe? Neću kažem iz nekog rivalskog, nego čisto iz sportskog aspekta. Pa meni je Riga, na primjer. Ne volim da igram ni protiv Pirana, zato što igraju sve na pogled, bukvalno. Na pogled? Na pogled, da. A misliš, znaju se dobro? Znaju se dobro, igraju zajedno već 10 godina i teško ih je čitati, tako da meni je iskreno teško protiv njih igra. Jeste, da. Po meni je podjednako teško protiv svih tih, kažem, aj bit ću politički korektan. Protiv svih. Dobar. Podjednako. Da, ti nisi Zemun, jer te? Jesam. Proveram. Samo da proverim. Sad sam se preselio pre 2 mjeseca, ali osjećam se kada sam. Aha, znači politički korektnosti krenulo da ti... Dosta sam tu blizu Dunava, tako da taj duh Zemuna mi prolazi pored kući. Koje je vaše mišljenje o američkim profesionalnim 3x3 ligama kao što su Draw League i ovaj Big 3 i tako dalje? Pa pazi, ja sam se malo informisao o Big 3 još kad je Dušan trebao tamo da igra, pa me je zanimalo. Uglavnom onako, delo je zanimljivo, Ameri to naprave dobro da bude zanimljivo za publiku, tako da vidim da ima neki šut za 4 poena. Jeste, da. Da, ali oni mnogo igraju 1-1 taktički, mislim da se nisu mnogo, nije ih mnogo zanimalo da naprede u tom smislu, i to su uglavnom neki bivši NBA igrači. Mm-hmm. Svi ima par njih koji mogu, da, koji mogu i sada igraju, ali... A vidi se Mike Bibi kakav je. Tako je, nikad jači. Ja nisam to pratio. Pa veći od tebe. Pa veći od tebe, da. Znaš kako izgleda? Ko ovaj He-Man kad se skinu. Da, nisam pratio. Pa ne, izgleda ono. Šta je radio ovih 10 godina što ne igra košarku, ono pio je steroidne slamku otprilike, tako izgleda. A igra Kad bi otišao na doping kontrolu, rovno bi prošao. Da. Igra Katino Mobli, bivši bek Sacramento i vidio sam Houstona. Da je Mario Chalmers bio na draftu. I Mobli izgleda, mislim, Mobli je nešto dali recimo 2 godine stariji od mene, otprilike tako, ajde, da kažemo neko 77, ono izgleda kao ono starac Foča, otprilike tako da ima i, mislim, treniraju neke poznate face, ima ih ono, Rick Barry valjda treniraju ekipu koju je Dušan Domović Bolit trebao da igra tamo. Tako da mislim da je to nekako ovako interesantnije da upoznaš ti su sad neke ljude i eventualno zaradiš neke pare preko leta. A što se same košarke tiče, meni se čini da je dalje FIBA 3x3 ono nešto što je ono premium produkt, što bi rekli. Složio bih se. Oko reprezentacije, kako funkcioniše reprezentacija Srbije? Super, evo svoje medalje. Osim, mislim, organizacijni, kako to izgleda. Znaš, pa mi svi znamo kako izgleda ono kada Kokoškov napravi spisak, pa pozivanje, pa Intercontinental, pa Kopaonik, pa ovo i ono. Kako to izgleda u basketu? Sliču. Da, samo što nije ono, Intercontinental. Pa igrom slučaja, mi smo juče dobili mail, on nije još proverio. Nisu baš rekli, ja. Dobro, da. Da, okupljanje će biti, oni su napravili, kažem, neki kao uži izbor, 3 ekipe, Lima, Novi Sad i mi ćemo biti tu. Male su šanse da neko, bit ću iskren, iz Zemuna ode na Evropsko prvenstvo ili na Olimpijske igre. Kad je Evropsko, izvini? Evropsko, ne, pre. Pre olimpijskih igara. Pre olimpijskih igara. Mislim da je pre, da će to poslužiti kao priprema za olimpijske igre. Mislim, nisam sad siguran. Kažem ti, nisam još uvijek kalendar video.
Uglavnom, ovaj svjetskog prvenstva nema ove godine zbog olimpijskih igara, tako da na ta dva takmičenja će ovaj, vjerojatno ići momci iz Novog Sada, ali su oni napravili malo drugačiju priču nego prethodnih godina, znači napravit će se taj kamp koji će trajati 3-4 dana, gdje ćemo trenirati svi zajedno, što mislim da može bude lepo iskustvo i da pomognemo koliko možemo, kažem, tim sparinzima, ko što smo pomogli, ne znam, verovatno Mongoliji i Kanadi, pomoći ćemo i Holanđanima, tako da red je pomognemo i naše reprezentacije da se spremi. Kako smo pričali pre snimanja, na olimpijskom turniru učestvuje 8 ekipa, je tako? Da. 4 ekipe su kvalifikovane, među kojima smo i mi. Da. Tu je još Japan kao domaćin, Kina i ko ste? Mislim, Rusija, da. Da, Rusi imaju neke dobre ekipe, ako sam dobro vidio. One Gagarin i pa nešto. Pa da, oni su napravili dosta ekipa i ovaj, tako ovaj, ubacili su ih na tur, što preko svog prvenstva, što ovako preko drugih nekih turnira su se sami ono, izborili. Tako da ovaj, imaju dosta ekipa među prvih 30 i mislim da je to razlog zbog skupili te poene, zbog kog i idu direktno na olimpijske igre. Mislim, sad nisam siguran kako je to. 4 vize su još uvek u optici. Za olimpijske igre. Da. Mislim da će se to rešavati u martu sad, sve. I sad one, ima nekoliko kvalifikacijnih turnira. I sad onaj ovaj, popularni internet komentar na portalima, ovaj, šta se mi tu glupiramo ovaj, kad doći će LeBron i Durant i ovaj, razgrnaće ove naše, odmah da kažemo, to ne može da se desi. To ne može da se desi. Znači, na ovaj, olimpijskom turniru i na zvaničnim turnirima ne učestvuje svako ko se prijavi, nego učestvuju rangirani igrači sa fibrin lista. Znači, bez brige, ovaj, nema... Ovaj, neće se desiti da će LeBron u pauzi između ovaj, dva meča sići da igra ovaj, 3-3 protiv Srbije, da verujem da biste možda i voleli, ali ovaj, toga da, biti neće. Dok bi samo snašati taman turnir, ja mi bi to osvojili. Ovo je široko, ovaj, moram da, priznati. Šalio se, ovaj. ne mi kažete LeBron. Potrudit ćemo se da ne dođe do njega. Ali znači to nije moguće da se ovaj, desi. Da, rangirani igrači, to mislim da sad ja nisam zalazio ta pravila FIBE, on može bude rangiran samo da odigra jedan turnir, ali opet ne može da igra za... šanse. Ne može da igra za reprezentaciju ako nije među najbolje rangiranim, sad ne znam koliko igrača iz te zemlje na FIBE-noj rang listi, tako da to sigurno neće desiti i mislim da to ni FIBE nije ni u interesu, hoće znači da odvoje sport, hoće napraviti svoje heroje, hoće napraviti svog LeBrona i ne treba im LeBron iz kože. Jer ovaj, jeste imali priliku da odmeravate snage s nekim ono bivšim košarkašima veće reputacije ovaj, tokom ovog tura? Pa jesmo, ono, meni zanimljiv bio je Ponkraš u Moskvi. Da. To smo izgubili, ne znam kako. Da. Sad, Kyle Landry je trenirao. 2015. Da, Kyle Landry igra već cijelu sezonu je odigrao za Edmonton, da, za mom Kiska. Da, bio je one godine u Lozani, ovaj crna što je igrao Partizanu. Kako se, Dalo? Tako, on... A, jeste, bio je Dalo u Lozani. Bio za jednu francusku ekipu igrao. Da. Pa i Banjasi. I Banjasi, da. Zajedno su igrali u ekipi, da. Dalo i Banjasi. I ovaj jedan kapiten Monaka, oni su svi zajedno. Da, ali nismo igrali protiv njih. Da, nismo. Igrali su protiv Novog Sada i sjećam se da je Novi Sad baš ovaj ubedljivo pobedio. Tako da, bilo je slučajeva, ali sad ovako iz vetra neba moramo ne, da razmisliti. Ne, u redu, ali generalno ne desi se da neki ono, Teodosić sutra odiđe na 3-3. Ne, Teodosić ne. Da, pošto interesantno mi je to da Amerikanci, Amerikanci ga grade tako što mu zalepe neka ovaj, lica koje sve već znaju, a mi ga gradimo tako što promovišemo neke nove igrače, što ja mislim da je po meni ovaj... neka ono organska ovaj, putanja tako je, na kraju krajeva i ovaj, sve to. Da se vratimo na, ovaj, na sam početak, zato što par stvari još bih želeo da mi kažete. Sada kad sagledate, imate već veliko iskustvo na FIBA World Touru, i sada kad sagledate, šta vam je više pomoglo u ostvarivanju dobrih rezultata? Da li ono što ste naučili ispred zgrade ili ono što ste naučili na treninzima organizovane košarke? Pa meni generalno ono što sam učio na treninzima košarke. Meni lično, za Bogdana ne znam. Pa miks neki. Da, mi smo, ovaj, dok sam bio u Beovuku, malte ne, smo tako slično čitali ovaj, napade kao što to radimo sad i na basket terenu. Tako da možda se primjeni to i u košarci. Nije to toliko velika razlika. Samo ovaj, je teže da se petorica u isto vreme razumije nego trojica na terenu, pa se zato ovaj, možda malo više
forsira da neke kretnje budu isforsirane nezavisno toga šta odbrana uradi na terenu. Što se meni ne sviđa. Spomenuli smo kad smo pričali o Rusima domaće prvenstvo. Kako stoji situacija sa domaćim prvenstvima i da li postoji neki interes za to, recimo ovde, a kako u Evropi i na svetu? Pa kod nas postoji domaće prvenstvo. Znam da ste igrali nešto dosta prošle sezone, čini mi se. Pa u svakom gradu bukvalno imaš turnir. Mm-hmm. Da. Toku leta, toku sezona. Jeste, što je dobro, da, promoviš u ovaj 3 na 3 tokom cijela leta, u skoro svim gradovima Srbije, malo većim, bude turnir i sad skupljaju se bodovi i na osnovu tih bodova prvih 16 igra završi turnir, prošle godine je bio u Novom Sadu, pre toga u Beogradu, na Trgu, prošle godine je bio u centru Novog Sada, tako da naš nacionalni šampionat vodi u kvalifikacije za Masters. E, pa to sam teo da pitam, da li su vezani turniri? Tako, vezani su. Tako da sva nacionalna prvenstva vode, samo što ja sad ne znam iz kog razloga, neka su zatvorenog tipa, neka su otvorenog. Tako da, na primjer, mi smo do prošle godine, sad ne znam šta će biti slučaj ove, mogli igramo i rumunsko nacionalno prvenstvo, pa da izborimo put za World Tour i tamo, a na primjer nismo mogli da igramo, ne znam, u Saudijskoj Arabiji klub, to je bilo zatvoreno. Jer postoje klasični transfer, jer može sad da zove ekipa ta iz Rige i da te pita, Bog da ne dođe, ono. Mogu da zovu, već. Ali neće. Ali jer postoji to kao koncept, otprilike, kako tako to je, regulisano. Da, pa, znaš kako se širi budžet ekipama, oni to rade, pa je tako ove godine za Lozanu igrao ovaj momak iz Brazila. Da. Kako ga ti zoveš? Sjeti sad. Ti ga zoveš pogreš. Kako ga se zove? Silva. Silva, da, Silva. Da. Pa, tako da, ima tih transfera. Ima transfera i unutar naših ekipa jer je financijski malo realnije. Moraš da nudiš hranu, smešta i placu. Jasno. Ali mislim da kako vreme bude dolazilo da će to biti sve češće. Ima dosta naših igrača, naprimjer ovaj naš bivši saigrač. Nemanja Drašković igra u Saudijskoj Arabiji za Džedu, Dule Popović u Tsunami igra za tu ekipu iz Tsunamije iz Japana. Vidim da ih ima i po Filipinima i po... Ima ih? Da. Mi generalno ono svuda. Sad ne znam baš za sve, ali da, ima ih svuda na sudima. Pa dobro, gde ono? Gde se odbija lopta o parketove ili beton ili šta već, tu ima i to ime i Srba, što bih rekao. Ajde da završimo sa dva pitanja i prvo pitanje je ono standardno, koja su tri protivnika najteže za čuvanje na 3 na 3 turu? Možete obojica, polako. Aj, polako. Uf, moram da razmislim. Aj, dobro. Si razmislim? Čekaj. Pa ajde da isključimo naše, zato što da se neko ne uvredi. A? Ajde, okej. A? Pa što? Ne mislim što se mene tiče kogod. Pa i zbog taktičkog ideja. Dobro. Što moraju oni da znaju koga meni. Stranci će možda malo manje da gledaju. Nije titlovano, pazi. Da, to je dobro. Šta znam, meni je teško, uglavnom, visoki igrač, jaki. Guraju dole i onda kad izgubim malo snagu, gledam više nema snage, ja se guram, onda mi malo možda im bude daj problem. Daj neko ime da ljudi prate. Ajde, bit će, ne znam, Kari Medox mi, na primjer, pravio problem sad na finalnom turniru. On stavi iz ekipu, iz Princetona, tako je. Da. Što se tiče... Čekaj, sad što kaže, ajde, ubaci se. Meni je teško, na primjer, čuvam Mijezisa iz Rige. Da, on je sad i prvi rangiran. Zato što je mnogo brz i mnogo dobar sa loptom, tako da mi je njega onako malo teško čuvati. Teško mi je čuvam Bogdana na treningu, na primjer. Da, meni je lako da... Da čuvaš me. Ne da čuvam, nego da te napadam. Šalim se. Šta je još dvojicu da nabrojimo, a? Hajde, ako možete. Čekaj. Teško mi je da čuvam, na primjer, Fišgara. Pa meni je Ovnik iz Pirana. Iz Pirana. Mm-hmm. On nije visok igrač, ali ima strašno dobru kretnju. Ono, sve radi u 2 metra, Cim ima odličan, fenomenalan šut, tako da, eto, aj ne budu njih dvojica. Može, eto, Ovnik da se Medos. Zadržimo na to. A drugo je ono pitanje što sam postavio svima vama, kad sam snimao film, tebi nisam, jer nisi bio tu, jeli? Ali... A to je, da li se s godinama počeli da posmatrate sebe kao uspešne košarkaše ili kao nekoga ko nije uspeo u košarci pa je našao sebe nešto drugo? Pa ja nisam uspeo u košarci i gledam ovo na to da mi je Bog dao drugu šansu da, evo, kako kažem, uspemo u basketu i nešto smo napravili
u svojim karijerama. Jasno, jasno. Pa na sebe gledam kao neko ko da, nije uspeo košarci, definitivno. Mislim, i nije meni je maksimum ono koji sam igrao... I nije ti frka. Da. Pa nije, šta da radim. Pa da, da, da. Zato što mislim da nije sve bilo do mene. Mhm. Tako da, meni je maksimum bio taj KLS koji sam igrao za njih, koliko, 4-5 godina. Pa to je opet više nego 90% ove Srbije, tako da. Da, da, pa da, ja ću jednom dana pričati, igrao sam prvu ligu, da. Tako yes. Dalje. ali što se tiče basketa, ta priča još uvijek nije ispričana, kao što je to slučaj sa košarkom, tako da ne bi sad pričao da li uspešno. Reći ćemo jednog dana. A bio si prvak sveta, dao si šut za pogledu. Jesam, ali nisam ovaj... se zadovoljio time, definitivno. O, široko, boga mi, dobro, Zemunci, ove, sve, nebo je granica. Nova sezona počinje u aprilu. Da, u aprilu još uvijek nije zašao kalendar, tako da... Vjerovatno će biti pošteno ovaj, ispomeran što se tiče ovih stvari. Da, tako koje... da ne znamo tačno gde je šta, ali kako. Počinje u aprilu. Ono što, da, ono što je definitivno, gledat ćete nas na terenima Srbije, na tom prvenstvu kada god budemo mogli i da igramo. I gledat će da vas i... na sport klubu kada budu počeli kada prenosi... budemo bezbedili neki masters. Da. Da, ćete nas ispuniti. Pa da mislim da oni prenose ono, i neki challenge. Pa i na areni je bio challenge. Bilo je, bio u Beogradu. Ako mogu da sreće, gledat ćete nas. Znači, generalno možete gledati uživo kada su ovi turniri domaće lige i raspitajte se, ispratite, pratite na mrežama. Pratite Zemun 3x3 na mrežama i tamo mogu da naći sve informacije. Olimpijske igre su krajem jula, ako se ne varam, tako da ima i do toga, Europsko već, eto vidite, reče Bog da pre, tako da raspitajte se. Mislim da je pre, ali ne drži mi za reč. Ja ne znam. Pa dobro, znači kad počnem. Da. Ja još jednom podsjećam slušalac i gledalac da se prijavi na nedeljni Mondo sportski newsletter klikom na link koji sada vidite na ekranu. Vama dvojici se puno zahvaljujem što ste odvojili vremena. Znam da su treninzi za svakog dana, znam da je naporno. I terapije. I terapije. I terapije u porovci. Želim vam puno sreće za zone koji ide pre svega, a još više zdravlja. Ja znam da ste imali problema sa time. Da, tako hvala da puno. Vidimo hvala se ovaj neki sledeći put i eto. Dović. Hvala.